I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa W-om. Ljudi, stigli smo do 50k i konačno, iako imamo 51k subscribera, ja i moja draga devojka ćemo snimiti otvaranje. Sad nije ovo otvaranje kutije, ovo nije otvaranje kutije. Rerolovanje. Ovo je rerolovanje. I bacit ću vam clickbait života, gdje mi je Joker, hehe. Da otvaramo to, da otvaramo. Pošto šta je sa onom jebenim otvaranjem? Rerolujemo, ljudi, 150 skinova. Nemam 150, imam 130. Ali nema veze, za naslov pravimo 50 skinova, tako da, ljudi, hajde da počnemo odmah, ljudi, u ovaj klip. Svi bacite like, subscribe, otvara. Tu smo. Jedan aplauz, pa. Ja na ovom akauntu sam stakovo i stakovo i čuvao i otvarao i ostalo. I otvorio sam još 10 kutija offstream, iskreno da vam kažem offstream offclip, da bi probao da skupim 150 skinova, ali nisam uspio, već ne mogu da čekam, ovo ću snim onda za 75k subscribera ako nastavim ovako, već imamo nekih 130 skinova, tako da ću ja sve ove skinove da rerolujem. Ne znam da li iko rerolovao 130 skinova i da vidimo šta ćemo dobiti. Idemo redosredom, izvolite. Mlada damo, kukenja najviše na svijetu. Ma da, samo reroll se. Skoro s redom. Samo red, ajmo. Prvo pa muško. Ne čujem. Vidim, a ne čujem. Za sve oni koji čuju, ne vide, vide, a ne čuju. Ode Vayne, ode Brand, ode Ezra, a dobili smo... Vrati mi i Ezreale i... Nije, brate. Sranje, koga boli kurac za nami. Ajmo tak, nam ti. Nam ti. Ne bijem te, mahize sam samo. Mako sam te samo... Najjači tim ikada, iako je Shimes ispao, žao mi za Shimes, brate. Shimes. Da mi je žao. Shimes, Davrik je dobar igrač. Shimes, aj dalje. Dobro sam ljuda otvorno, naravno brate, mene neće. Pa vidiš da ni mene neće, tebi se ne sviđa koji sam ja skin dobila. Znači ide Rumble, ide Singe, ide Pantelija. Ajmo Pantelija i dobijamo Legacy. Aj, samo me zanima, ljudi, znači izvukla je dve žene i dva ženska heroja i skina. Ajde im da li čitati. Feministkinja. Ajde, feministkinja. Verigar, što je ovo, Kyle. Battleborn kill. Sigurno da želiš to da želiš. Ma, reroluj se, boli me uvo, bre, ja u pičku materinu. Ovo je isto ženski hero, mislim ženska i... Ženska svinja. Ženska svinja. Znači, tri žene si izvukla... Izvukla sam nas, ljubavi, nas sam izvukla. Nemoj iše žene da mi izvlačiš, dosta mi je žena u život. Ajde! Duri se. Okej, ajmo još jednog Gorgota, imamo dva, vadi, ovo legendary skin. Ne, to je epika. Znači, dva sam ta imao. Baci tu seđanu. I krvavog meseca od džina. Tako je. Bravo bre! Ide Skarner, ide gaz, brzi kao... Vo sad je on žena. Vidi šta piše ovdje, ovo u sredini. Alfa. Ode Voli, ode Master i kome nikome neće nedostaviti i Nocturne da bi dobio još jedan legendary skin. Hahaha! Legendary skin je ovo. Do jaja, dva legendarya za redom, ljudi, ide gas na mah, sad ću malo dalje da ja otvaram, samo legendary skinove pravim, ljudi. Zoj skin je lep, iskreno. Kakve nerdi. Ja sam rerolao. Nerdi. Nerdi. Još jedan legendary skin za da, br... kurac. Legacy. Api Shivana, inače otvorio sam Api Shivanu, ne, ona je otvorila Shivanu kod sebe, tako da za dva dana Shiki Viki dva put. Ajmo ovo, da dam dve seđane. Ako dam dve svinje u Segrefa i zdobijem baka praseta. Eto ti ga baka praseta. Eh, ajde, aj sad ti malo da gledam. Gentleman, sigurno. Koliko ću ja kutije ljudi da dobijem zapravo za ono? Pišite u komentarima da li bi vi rerolovali sve ove skinove kao što. Ovaj mladić trenutno to radi bez da trepne. Ironside. Pozdrav za sve ljudi koji su gledali Vikinge.
Samo Bjorn. Bljorn. Bljorn. Vidi kako dobro skintaj za Dionu. Nećemo. Ma hoćemo bre sve, nema veze, legendary skinuma, sve, udri. Udri, svi me prozivajte u chatu, brate, kakva mudina. Mene ovo boli. Udri bre, udaraj. Udaraj, aj znate zašto ovo radim, ljudi, jer vidite... Ne boli me, brate. Ha, moram da objasnim, pošto znam da ćete svi u chatu pričati u komentarima zašto ja ovo radim. I prosto jednostavno, ja imam nešto što se zove Riot Partnership, što znači da ja imam pravo da koristim njihove skinove. I da bijem ženu. Ali, pored tog prava što imam pravo da koristim njihove skinove, ja ih zapravo ne posjedujem. I u momentu kad oni ukinu program ili ja izađem iz programa, ja te skinove više neću imati. To vam je ovo ovdje, a im pokažem mišom, to. Tako da ja sve ove skinove zapravo koje sam rirao ovo mogu već da koristim. Ajde dalje, pravi, hehehe. Sad kažu ljudi, pa nije zanimljivo. Ha, pa kako nije zanimljivo, brate, mogu se kurčim na maks. Ide gas! Daj, ne, ne, gledaj ovo, baci dva Veigara odjednom i nađi još jedan legendary skin. Ajde vidimo, molim te, zanima me. Znači, isključi Tarika, isključi Nocturna. Ne, X ovdje moraš, X. Znači, uzmi dva, da, oni su legendary svi. Znači, tri legendary skina, ljudi. Tri legendary skina, šta ćemo dobiti? Jinx. Fazan dobijem onaj skin od 350. Oba, čovjek, tri legendary, dobili smo legendary skin. Ide gas, maturi, ajmo dalje, ajmo dalje. Minus i minus su plus i minus i minus. Ajde, uzmi dalje legendary skinu, evo su tri legendary skina ponovo. Da imamo da li ide tako zapravo. To su legacy. Ne, ajde legacy, ajde prvo ćemo legacy. Tri legacy skina. Legacy i legacy. Dobro, ajde pravih. Ako ovako funkcioniše, to je brutalno zapravo. Sashimi jedna, sako. Sako. Sashimi, sako, akali. Ajde dalje. Lili. Ajde, moramo se ubrzamo, nećemo stići sve da odradimo. Ajde, Aleksa, brže malo. A ne tri stano, ono je legendary. Kako ne razmišljaš, ženo. Pa šta, pa vidiš da ne funkcioniše tako. Daj tri žene, evo ti dve Orijane i Fioru. Šta ti kao dve Orijane si turila u... U čest. U čest. I lisica. Ovo je dobro skinu. Ja volim Lisandricu. Pazi ovako, pazite ovu kombinaciju. Bacam drvo. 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 Vatru. Kako vatru bre? Drvo. Evo ti vatra ispod. Malog govno. I evo i vatrenog treša. I dobit ću ledenu kraljicu. Dobila si noć. Dobio sam legendary skin. Okej, znači ovo je stvari ljudi stvaranje elemenata. Rekla sam da si žensko. Znači, slušajte, treba nam ovako. Ovo je mačka. To je noć. Evo je tako. To je noć i imaš ovdje dan. Noć, dan. I šta hoćeš reći kombinacije? I treće, brat. Romale, romali. I dobili smo sunce. Ne, a pazi ovo, znači. Ovo je mačka. Ovo je miš. To je veverica, brat. Veverica. I treba nam još jedna životinjka. Daj mi još jednu životinjku, brzo. Kako si miš? Dobro! Eto ti, lisica, brat. Lisica. Lisica. I dobit ću medveda, vidiš? To je, znači, to je, ljudi, samo stvar kombinovanja. Znači, evo ga, dat ćemo tri legendary skina. To su, da, legendary. Evo, moguće da nemam više toga. I, ovo. Znaš i koliko nećeš. Ajmo, i tri legendary skina, on daju legendary skin. Daj ti pekara, brate, pošto si u karantinu. Pekara, karantin jedino što radi. Dobro, ajmo dalje. Tri ade carry-a. Tri stana, ajde, odmah pored ti je, brate. O, neću one legendary, imamo ova tri legendary-a. I Jinx. Dve Jinx i jedna Queen daju... Bu... Daju Vurvika, dobro. Ajmo brzo tri legendary skina da imamo da li će da daju nešto zajedno. To su legacy i legendary. Feos. Garen, Galio i Tristana. Demacia forever, iako mi mislim da nisu svi u Demacii. I dobio sam group skin. Ništa ljudi, ne vredi. Ako ste mislili da vam daje to da pravite legendary od tri legendary, ja nema ništa od toga. Skloni ovu sashimi, a Kali odavde, brate mili. Sashimi, pa mora sve vreme bude sashimi. Mogli smo da vidimo sve šta smo dobili tako do kraja. O, dobio si pekara za karantin i dobio si časnu skin. Medicinsko sestra. Znaš onaj vic za časna sestra? Ovo je moj znak.
časno. Pišite u komentarima ko... Opa! Ajde da malo ti vrti, ja ga malo ti vrti. Pišite dole u komentarima ljudi ako znate taj vic. Za časne sestre. Ovaj moj zna. Hextex Inge, da poizonujemo, bacimo. Ko korona što leti, brate. Opa! Vidi kakva riba, brate. To nije riba, to je čovjek. To je osoba. Wow, kako se gipa. Idemo ovako, nakoso. Nakoso. Igramo Xbox, a? Vućvalno. Može, ja sam pirat iz Kariba, zovite me Double. Pa idemo ovako sada ukoso. Double pirat. Pa kaže. Okej. Čest. Pazi, ljudi, ja sam nakupio kutija koliko nećeš. I do jaja skin za zadnje. Inače, ovaj skin je baš lepo. Jedan od skinova koji je više i lepo gotim. Pazite, bez kraja specijal... Lepo gotim. Ajde bre, pravi ženo, pa snimamo već kroz 15 minuta. Dobro, reroll ovako. U G, kako ide kod... Inače, da znate, otvarali smo kutije i kod nje. Lulipupi. Kod nje sam otvarao kutije. Koji... Make me cringe! Ajde dalje. Koliko još imamo skinova, jebote, koliko skinova imam, brate. Jebote, koliko skinova imam, brate, ono... Koliko skinova imam, jebote... Forsaken. Zapostavljeni, Jace. Zapostavit ću i od tebe. Why have you forsaken? Ajde dalje. O, ide gas, ide ananas. Ide majmun, daj ja malo da vrtim majmune. Koliko je ostalo ljudi? O, nije još mnogo. Ajmo od pozadi malo, znači opet ide jedan Singed, jedan Xin i jedna Sejana, ovo Sejana, Queen, bože me sad to je. U životu rekao ne bi. Okej, i dobijem kamen, može. Evo ga, Pacov. Kamen u dobro. Pacov, samo sekund, Troll i Mundo, svi smrde zajedno i dobijem heroja koji miriš. Za malo. Trindamer se pretvara u besmrtnog čovjeka. Opa, ide gas, jesam ti rekao, polu mrtva, polu živ, to ti je Trindamer. Shapeshifter, Rušan, polu živ, znači, sve su to kombinacije, ljudi. Znači, Rušana smo napravili, zato smo napravili takvu kombinaciju. Ajde da vidimo šta se dobije kada pomešamo na što kancerogenije heroje. Ajmo da imamo. Fiddle? Fiddlesticks kao predstavnik kancera. Rengar, od koja nijedan hero. Za one shot to je. Da, koja nije. I... Malfight, to su predstavnici kancera. Da ima, i dobit ćeš razum Sivir. I dobijaš legendary teama. Legendary kancera, brate! Legendary kancer, bukvalno ono... Ne mogu da verujem, brate. Kakva kombinacija. A šta se dobije, brate, kada turiš dve krave? Gdje su mi krave? Eto su ti tu. Znači, turim dve krave. I pored dve krave, brate, pacova. Šta se dobija? Kad pomešate dvije krave i pacova. Pa, rak. Znači, timo ponovo. Rak. Nije rak, ej nije rak. Ajmo bacimo jednu Sonicu, jednog Aferiusa i jednog Trindamera. Čisto ono malo da se zaigramo random, što bi se rekao, i random misfortune. To je sasvim okej. Arcade misfortune. Šta se dobije ljudi? Znači, treba nam range heroji. Kindred. Zaja, jedno ti je gore. Korki i Zaja. To. Štri range heroja i dobijam mili nekog odvratnog heroja. Dobijam se. Tebro ovo radi izgleda jebote. Ne radi. To vidimo. Usrala se. Misliš, a? A. Ajmo, kamen. Papir i makaze. Kamen, voda. Papir i makaze. Ko su papir i makaze, brate? Makaze možda staviš akali. Ne možda, stavili smo, znači kamen, voda. Treba nam vatra ili zemlja. Water. Earth. Yeah. Fire. Baš najkurto! Kude je okupio? Air. Both today and yesterday. Ah, vazduh. Tempest Džana. I dobijemo Fire. Za malo. Ali dobro je to skinio. Jeste, baš skida. Ajmo, ubrzamo ljudi, bre, krip traje 700 godina, ali ono za tima je bilo presmešno. Snow Day, zašto nismo doživjeli snijegove godine.
Da, bukvalno niđe snega, niđe ničega. Ok, idemo dalje. Evo je vatra, to ima delay, ljudi. Gori vatra. Sad u nama. Gori ljubav. Nešto. Puna blama. Šta? Bukvalno, ono. Bukvalno. Češ ti da malo vidi ovo, bacio sam ti ljubav putem 30 feet. I dobio sam Kedari, hoću da radiš cosplay Kedari. Ajde, može. Ajde. Pišite u komentarima da li da radim cosplay KDR. Evo, bacit ćemo shoutout na 10k, mora da radim cosplay. Ajde, na 10k radim cosplay Ari, farbam kosu plavo nazad. Može. Može. Ajmo da. Aleksa plaća. Ne može. Donirajte, žalim se. Ajde dalje. Još malo, ostali smo bez skinova, Nina. Ujebota, najs. Vidi kakve si se ime, jebota. Kenjator. Da imamo. Može drvo, može, sviđa mi se, drvence. Opa. Brzo. Hoćemo još jedan legendary da izvučemo. Dajde da izvučemo još jedan legendary za kraj. Aj. Da ga vrnem. Od ova 4 heroja, kako stvoriti legendary? Znači, sa jedne strane imate karmu, imate Jaxa, Orne i Nocturna. Karma se ovdje jedine razlikuje od njih, ona je range, više neki supportive tip, tako da mi bacamo 3 debilna heroja i dobijamo legendary supporta. Hvala, molim, nisam bio blizu legendary, ali dobio sam supporta. Doviđenja, to bi bilo sve za 50k, hvala Riotu što me podržava, što su mi napravili celu ovu šemu, šalim se gistro. Što mi pridržava? Ništa mi, šalim se, daj mi, imam partnership. Volim te Riot Games. Ljudi, to je bilo to, mislim da možemo da završimo, šta ti misliš, Nina, kakvi smo mi tu skinove? Sekund. Dobili. Evo ovako, što se tiče našeg budžeta u finansijskoj službi ekonomske vlade... Dobra, zatvorit će mene, jer joj dajem prostor da ovako Kenja. Neće, ajde. Znači... Ako me nema, znajte gde sam. U ćeliji... Kunem što sam ikad bio u vezi sa njom. Ajde dalje. Ej. Aj. Evo ako. Mene pa za par skinova me onako malo duša zabolela. Tipa Star Guardian Zaja. To me baš onako me pocijepalo iznutra, ali nema veze. Na što mi liči kosa? Ovaj, Aleksa je... Na što ti liči kosa? Eto, vidite. To je trenutno najbitnije. Tako da vidimo se u sljedećem klipu. Hvala što ste gledali, hvala što ste uživali, hvala što znamo da vam se dopao, zato ste i bacili like, realno sad već do sada. Tako da, ovaj, zapratite me na Instagramu. To jest ti meni uradio. Moram da ti vratim. Nina na Danja Crta, Danja Crta, Danja Crta i subscribeujte se na YouTube kanal koji je također Nina na, samo bez Donje Crta, kao i dvije Donje Crta. Ovaj, zato što moje otvaranje kutije je bolje jer kraće traje i mnogo interesantnije. Šalim se, seci peč. Ne, to je okej, ne moraš da seče, ne moraš, iskreno. Ili, to je bilo to, zaista se nadam da ste uživali. Znate šta da uradite, mi se gledamo u sljedećem klipu, da tada, peace!